Да, 8,92. Ого. Ти си навече добил, ми си узели кафе преко града. A preko grada je bilo manje. I sino sam uzeo, sino sam bio, tamo su završavali silažu, pa sam bio malo u Orašcu, ovaj dečko što je dobio isto, on je uzeo Solis. Koji je Miljković, ne? Živković. Živković. On je uzeo Solis, nije loš traktor. Već je od onih 50 konja. 50. Ali ovo je... Ovo je baš... Baš ozbiljna stvar. Pa dobro, tebi treba. Pa jebi, na more, znaš, ovdje malo brdo je kod nas i tako to. Tebi treba neki traktor. Treba jak traktor. Malo jak. Koliko zemlje obrađuješ? Pa ima 34 hektara sigurno. Pa treba. 30, najmanje i više. Ako kad. E, baš sad. Jel su napisali juče zahtev? Je. Ja sam se predaj. Predaj zahtev, to će biti sad, septembar, oktobar će biti to. Povrat će jest. A zato, da smo ti to registrujem, ne slažu se bilaža. Sa carine 4100, a ovamo napisali 4390. Ona im posne da zna. I pozove ovamo agropanonku i ovaj čori što sam uzeti. Aha, uvijek to igra. Da mi pošali, dobro, korekli, poslali se odmah sutra dan. I registro, jer treba i fotokopija. Uzela se ona saobraćena da bi, da ni, to je legalno da bude. Nisam ja ni znao, to je bilo onda pomama kad su oni raspisali, kad je Republika raspisala, to je bilo prvi dan 200 zahteva bilo. Bilo je preko 2000 i nešto zahteva bilo. 2000 i, ja sam pratio malo, 2050 koji ima. I odeo mi na neki sastanak sa ministra i ja pitao mi, ima neko, e, kaže, vidio sam, kaže, jednog iz Obrenovca da je preuzeo traktor. I on, samo vi ste, samo vi ste. I on, rekao, da, rekao, vidi, da im bilo ispravno šta je, kako je, znaš. I on zove tamo nekog i kaže, okej, dobro. A ovo je 50-50. Bilo dobro, bez PDV. Jeste, bez PDV. PDV na tvoj teret. Na moj teret, da. Jeste, ali pola opet. Koliko je izašao? On je izašao 25-790. A, kad sam ja... Ili 3 miliona, 190. Da, da. Euro bio 123. Sad je euro 100. E, šta je bilo kad sam otišao da ga platim. Euro pao. A 3 miliona i 190 treba platiti. Ostao. Znači ispade 20, dade još 700 evra. Da. Znaš, ono mora... Na razliku kursu, znam. Na razliku od kursa. Morao. Znači, faktički tebi je država dala... Jedno dobro oko... Milion i 300 nešto. Znači, 10.000, 11.000 evra. Pa ispašće otprilike, ja 15, ono 11. On 11, znači 11. Otprilike tako. Tu. 11.000 evra. Pa dobro, za 15 igra možda kupiš neki čovjek. Ovaj sino što sam bio u posjeti kod ovog dečka, Solis je izašao negde oko 17.000. Njega? Da. Dobro. Dobro, grad je Beograd malo bio povoljniji, tako? Pa oni su dobili 8, oni su dobili 8. Dobro, zavisi... Evra i još je dodao... Zavisi traktor, da, da, da. Jeste, jeste. Sve zavisi koliko... Pa ne, na primjer, oni su Sutafe uzimali, oni su dodavali 4.000 evra. Mislim, da. Ali kažem, ti si, znači, od države dobio 11.000. Treba da dobi. Da, pa dobro, pa dobi sigurno, nema tu šta. Ti je dobio rešenje, to nije nije sport. Pa dobro, pa bez rešenja ne bi ni... Tako je, ne bi ni uzimao. Pa šta će? Tako da, ja uvek kažem ljudima, čim dobijete rešenje, to je to. Znači, nemojte uzimati, jer nisam znao, znaš, ni ja, oni dođu, znaš, e, ja sam predao, nisam ništa dobio, šta si predao? Ti si dao račun, ali nisi zahtev podno i nisi dobio rješenje. Dobioš rješenje, onda je to. Onda piše sve, ti piše sve. Jeste, jeste, ali znaš, to sad moraš narod malo da, ali dobro. Sve više su upućeni, tako da nam nije sporo. Uglavnom, neke korisne što kažu ljudi. Imaš sve ove, sad za njega, da tako kažemo. Pa sad za njega moraš da kupim opet, ne, pa sad za njega. Imao si za ove male, sad moraš veće, sad moraš kupiš ove druge. Znam kako je to. Sve sad moraš. Da, on može se ovako. Skratit ću, ne trebam, recimo da žitom ne moram da... Ali, pazi, piši, čekaj, piši uveće godine, taniraču za njega preko država. Pa mora vidit će nešto ako. Znači, piši opet i to je trebalo, staće sve sve veće isti, ne već godine. Kreni, uzmi tanirač, ugrate za njega sad i polako. Jer to ti je najpotrebnije, ili? Da se prošvercem, da pozajmem nekog, pa... Za jesen. Pozajmiš za jesen, da. A
za dve godine pišeš na račun. To ti je sad, ti sad što kažeš, ja znam kako je to, moraš da kupiš sad za njega sve, taj veliki traktor. Sve, pa to je veliki, šta su ovo za njega igrački sad? Nemoj, ja kažem, imam dvobrazin za onaj 7-5 što kaže, nemoj džabe da ga kačeš po omiće. Da, pošto ovo, on sigra sa njim sad. Mora sad sve nove mašine. No dobro, tu je država koliko može, ali nije malo pomoć. Pa kako nije? Mislim, nije malo pomoć. Za ozbiljne poljoprivrednike, kao što si ti, ovo je ovaj, velika pomoć. A drago mi kažem, bio je taj jedan zahtjev za Obrenovce i taj jedan zahtjev je dobio, profesor. To je ono što je... Ali dobro, jer nisu se mnogo nadali, kažem, znači 2000 nešto zahtjeva je bilo, a 200 traktora se delilo, znači ekstra. Zato ja kažem, ja, da li ćemo dobiti mi iz Obrenovca? Dobit ćemo. Dobit ćemo, samo treba da radimo, treba da budemo, razumeš, da budemo u toku, što kaže svega. Ako ne tražiš, ne počne, niko ti neće. Neće. Jer ne mogu da dobijem loto, ne mogu. Pa je li igraš? Pa ne igram. Pa kako da dobiješ? Ako ne sve, igraš? Pazi, sve u stvari informisanja, znači da budu informisani i da budu ozbiljni. Znači ništa drugo. Ako mu kažem da mu trebaju ti dokumenti, u stvari ako država ili opština ili grad, znači traži da to treba. Znači to mora da pribavi. A ne dođe, pa ja sad to ne mogu izvaditi. Dobro, znači druže, ti nisi ozbiljan, ne želiš ti to. Znači ne želiš. Ti poštuješ i ti znači, ono što neke, treba neke, tako je, neku, da platiš nešto što treba da bi dobio artije, ne može. Jest. E sad ima, ali oni ljudi koji hoće to i koji hoće se bave, obično znači sve to pribavi, baš su revnosni i naši ljudi to prebavi, sve to. Meni je, znaš što je najbitnije od cijeloj priči? Da ljudi ne tumaraju i da je sve pregledano i da se ti ta dokumenta koja idu iz Obrenovca ne vraćaju zato što fali jedan nešto, papir, da je pogrešno nešto napisano. Meni to najbitnije. A kažem opet, dobro je što nisu drugi organizovani pa toga ima koliko hoćeš. I onda sve to što odpadne kod njih dođe kod nas. Tako da, ali dobro. Najpogodniji su i... Razumeš, kao slabo si kvare, to ide, znači to je vakcina. Kažem, volim da sam išao u Kočoriće, baš a igra. Znam. Kaže, nisam mnogo ni skupi delove, ali tu znam. I, znaš, nisam barata sa tim i ne znaš, znaš, kad ne znaš nešto... Da. Ali je izdrživ, izdrživ je i, znaš, slabo se kvari i... Pravi traktor za našu uslopat. Za naše, znaš... Ne bi nije govarao veće, znaš šta. Ovdje tu kod nas, šta, ko ima nivo 2 hektara, ko ima nivo 2 hektara, to je banja. Ako je, mi smo ektar 80-90. Mali posedi, ti kad uđeš sa traktorom, malo beljaka uz onaj sa mema na 150 konja leta. To ko ova tvoja se nama. Treba ih da je okrenuti. A kad uđeš u nivo od 50 hektari, ne može da okreni. Radio čovjeka, gdje moraš gledati. Znam. To je glomazno, razumem. Elik. To je... Ali ovo je baš pravi za sve, da uđeš... Ima jašak dobar. Ne, nije ono da ne možeš da ga okreneš baš. Da. Eto, dobro je. Ovo ti je još jedna antisubvencija malo od Republike, tako da znamo da svi koriste. Evo, jedan podatak, baš sam juče izvlačio. Imaš sad negdje oko 3.500 registrovanih u Obrenovcu. 500 je ove godine koristilo subvencije na sva tri nivoa, pazi. Znači, 500 domaćinstva. Uopšte nije mali broj. Bilo šta, bilo republičke, bilo gradske, bilo opštinske. Znači, i gledam da taj broj povećam, normalno, ne ispunjava svaku uslovu. Ja ne mogu da, ako ti nešto ne ispunjava, da ti, ja ne ono što mogu da ti pomognem, ja mogu. Ako si ispravan, razumeš, može, ako ne može, ako ne može, ali kažem ti, to uopšte, znači, to je svake 5-6 domaćinstvo ti koristi, subvencije. Evo idemo, razumeš? Znači, to mi je svinja. I neki svinja i ovdje neku, nemaš gdje da veriš, 2-3 junesta ovdje ima. Jesi ovo kumači, kačar? Dobro. Taj ima je predeš mleko? Ne. Nosim sir na stari Merkato. Pa to je boj, to je posao. Na stari Merkato prodajemo sir. Pa jedva 12. I neki da radim. Si važno sam ispočeo da ih rokaš. Ne, ovo je... Znaš šta, siliram. Profiran kuruze okolo i sjedio mi da je, zato što sam ovdje uradio ove ljude. Je znaš, profiram po dve vrste. Koliko si imao to na poket? Što važi? Nije nešto. Slabo je, znam da je... Znači sir, prava stvar. Sir, ali... Sad kad znaš ti, na kakaj kad ti dobro vladiš mlijeko, a četiri
Znam. Me razumeš? Znam. Mi to znaš. Znam. Zimi kad bariš mleko je toplo. Zima je pa je. Ali leći je sad da bariš. 40 stepeni. Nije. Ali ne, ne, ali ti radiš pravo stvar. Ti radiš pravo stvar. Ne želiš da se predaje mleka, nego sir, brate, i veće i parice.